Ćao svima ljudi, u današnjoj epizodi pokazujemo ja i moja sestra Ema kako ćemo popraviti njen butter slime. Pa, hajdemo da krenemo. Da. Prvi sastojak koji je potreban je likvi tečni sapun za ruke. I stavljamo likvi. Ok, stavili smo. Preklopimo. I sve to lepo trljamo. I on će biti mekši i rastezljivi. Rastegljivi. Da, rastegljivi. Ljudi. Nice. Biši mi ravo. Biši. Oj, za malo slime daju. Ne, mali. Ti ne voliš prirodu. Malo ćemo neći bišu. Da. Hajdemo vamo. Mrav ti na ruku. Bio ti. Iva. Izvinite ljudi, ja se plašim. Ja se ne plašim, ja ih hvatam. I pustim ih onda da udivljaju. Šta? Tako malo razvlačite. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, šerujte, subscribeujte. I sastojak je da stavite vodu. Dosta. Samo krene kad ga pipnete naša česma. Sve moguće. Ostaje malo lepljivi, ali je veoma mekan i vremenom on je bolji, mekši i tako. Ljudi, ovom slimu smo dodali brašno, baš je mekan i rastegljiv. Samo morat ćemo još malo voda mu dodamo, pa hajdemo da krenemo. Evo nas do česme. Emo je pronašao način da umoči u flašu koja je tu bila blizu na česmi. Da ne bi morala da ovo. Slime perfect. Profesionalni slajmičar. Vidite ljudi, malo lepljiv, ali vremenom će to postane savršeni slime. I evo nas. Da, slime je pre dobar. Koje smo mi napravili? Baš onako butter slime. I ulepšili smo ga. Vidite. Wow, potepa se. I sad ćemo dodati još malo likve, pošto im da... Likvi. Preporučujemo da to dodavate. Nije baš skup, nismo ga kupila za slajmove. Da. Da bi samo podsketili. Vidite koliko smo potrošili. Da, podsketaju do tog likvi. Samo butter slime-ovi ne podsketaju. Podsketaju oni, ali mnogo manje nego ovi. Da. Ne čuje se baš. I evo. Predobar je. I to je bilo to od ove epizode. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i vidimo se. Ćao! Ćao!